Ja sam očekivala da će Ana dođe, stvarno. To je, ajde, mediji su najavili to u svakom slučaju, ali ovo sam očekivala ovakvu reakciju. Prvo, rekla sam se Zvezdana da on ima taj bunt u sebi, on numerološki ima i taj naglašen Mars kao bioritam. Tako da ta njegova reakcija je, mislim, sasvim normalna za njega. Za nekog bi bila nenormalna, za njega je normalna i to se očekuje. Ana, kao jedna vaga rak, ona je žena koji je veliki motivac, ali je neko koji je preinteligentan, ona je osmislila celu priču, ona se pripremila. Ne možeš ti sad emotivno toliko da se pripremiš da ne pustiš suzu, ali i taj Suzan nekad ima priču. Znači, ja nju gledam da će ona stvarno ovoj sezoni da napravi priču za sebe, da će ona, Boga mi, da izađe iz ove sezone i sa onako debilim parama u džepu, da će posle ove sezone da napravi dobar prolaz što se tiče posla svog. Znači, ovo je njoj jedna oslovčka daska, tako da ona će samo dobro da prođe. Je li ona sedmica ili koji je broj? Ne, ona je Ana je 955 i njena godina je, znači, ova godina je njoj u tom Uranu. Uran donosi taj neki bunt, raskid, prosto ovu situaciju. Prosto nekako i moglo je to da se očekuje. Ona neće, nema teorije više Zvezdana da se vrati. Ovo je definitivno kraj. Zato što, evo, čuli smo da se desio raskid, to je Zvezdan je ostavio Anđelu, mada i sinoć to izgledalo da će tako biti. Da li on možda misli u svojoj glavi, aha, Ana je tu, možda je najbolje se pomiri sa njom prije nego što ona nešto kaže? Ne misli on to. Ne misli on to. On svoju ženu jako dobro poznaje. Ana, s obzirom da je vaga rak, ona je u dubini duše povređena. Ona njemu nikad neće to dobrosti. Nema teorije dobrosti, a pogotovo što je ona sada jako svesna. Ali izvinite, za vage, uglavnom, znam da su neodlučni. Kako znate toliko da... Ja znam, pogotovo vaga, ali njen poznak rak, daje tu neku osvetoljubivost. Daje zbog te neke emotivne povređenosti da ona neće tako olako da pređe preko toga. Ona može sad da glumi igru, znači da glumi, ona je ušla tu da glumi. Ona je ušla da negde na neki način njega povredi, ali na način na koji ona najbolje zna. I to će da se desi u nastavku realitija. A njih dvoje ne mogu da se pomiri. To može nešto trenutno, kao da naprave neki sporazni nešto, ali da se pomire, da krenu da žive kao što su živjeli zajedno, od toga nema ništa. Zašto? Zašto? Pa zato što je Ana prepoznala, ona je izuzetno inteligentna žena, svaki čas koji sam videla stvarno je prepametna. Ona je shvatila koliko je medijski podržana i ona je shvatila da na taj način može da napravi životnu priču za sebe. Ona nije glupa da sad tu propasti. Ide na sve ili ništa. Tako da je njoj se nekako, ja ću kažem, otvorilo nebo u njenu korist, znači jako to dobro da iskoristi. Evo, mediji će da piše, evo, Maša će da piše o tome. Znači, bit će tu dosta još ti nekih situacija, ali definitivno godina za Anu super. Zvezdan će da se lomi. Što se desilo sa Zvezdanom? Kad je Ana ušla, on je shvatio koliko je on izgubio. On je shvatio, ali ne može više da se vrati na staro, o tome se radi. Ja mislim da ste svi vi to primetili, koji ste pratili juče, šta se sve, ili noćas, šta se izdešavalo. On negde je lego, pa ono, vraća film unazad, pa razmišlja. Šta mislite? Da on nije razmišljao. Tek kad je ušla, on je shvatio da se jako prešlo vezano za Anđelu, da se jako prešlo vezano za Aleksandru, zato što sam rekao da se te simpatije bukvalno prepoznale, da su se osjetili, te varnice su bile u vazduhu i sve to sad nekako nema više nazad. Kako može čovek da uđe i posle 6 meseci da zaboravi nekog sa kim je proveo godine i godine? On nije zaboravio. Ali kako je onda sebi dopustio da... Nije žela, Ana. Znači, to je zatvoren prostor. Ti jednostavno ne želiš da razmišljaš šta je iza tog zida. Ali ti moraš da razmišljaš šta je iza tog zida. On nije razmišljao. Je se bukvalna situacija videla. Kad je Ana ušla, da se vidio da njemu nije sve jedno. Njemu nije sve jedno, on je poludao. Zašto on hteo da izađe? Zašto je tamo lomio? Zašto je pravio scene? Pa zato što prosto nije mogao da shvatio
shvati da je sebi takve stvari dozvolio. Tek je onda neka realnost ušla na vrata zadruge i on je u stvari shvatio šta je uradio. Ona je njemu u razgovoru rekla da je njihov dogovor između ostalog bio i to ako mu se neko dopadne, da on u tom slučaju izađe i da je on... To sam ja htjela vas zapitati. Pa što nije izašlo? Pa zato što mu se sladio. Prvo, shvatio je ili svog partnera nije dovoljno poznavao. U smislu da je Ana ranije njemu mnogo praštala i preko mnogih stvari prelazila. Uh-huh. I mislio se o to, pa će on posle da izađe, pa će da kaže ženo ja donao pare, uh-huh. pa ajde mi se da putujemo ili nešto, da uložimo u neki biznis i to. Međutim, ne ide to baš tako. I zato se on pustio. On se ovdje upustio i kaže, pa neće da izađe, kad može da zaradi pare. Pa što da izađe kad je vidio da je krenuo da bude aktuelniji učesnik i da ima prođu. On je možda mislio u početku, i ja tvrdim da je mislio, da on neće da se snađe. Pa kakav je bio u početku? Čutljiv, pa se povlačio i to. I mislio, to tako neće moći da se probudi. On se probudio, pa je vidio da on može tu bogami da da neki svoj doprinos. On se bogami pa dobro probudio sad. Krenule da ga gledaju, pa se on tu nekako, šta znam, aktivirao sa te strane i vidio da može da ima prođu u ovoj sezoni, da može da zaradi debelo i da jednostavno... Sve je to super, će da, ali... Pa ne, on je mislio da će neki... da mu oprosti, da će njegova partnerka njemu da oprosti zbog toga što mu je opraštala do sada. Ali to, mislim, ljudi greše da uvijek postoji neka tačka crna, mm-hmm. tačka dok je nešto, evo, psiholog je tu, pa tu sad postoji. Sad ću da pitam i Draga. Samo zanima, Vesna, da li mislite da je ona i pre znala za te njegove prevare ili je baš to sve saznala sad? Ona kaže da je saznala sada čuli? Čuli smo, pošto sam ja pratila. Ja sam to noćas gledala. Nema ko nije gledao, tako da... Ja sam lično gledala i ja to ne, kao nisam gledala, mene to ne zanima. Svi su gledali. A onda čujem to, šta je bilo ono što mene to ne kaže, gledao sam i mislim... Dobro, imaju opšte podaci. Statistika je pokazala da su svi gledali. Ja drugo niko ne gleda sada, a svi ono, a svi su u to... A svi su sinoć imali neke obaveze i ostali kući. Pa jeste, mislim, u svakom slučaju. E sada, što je bilo... Da li misliš da je Ana znala od pre da je za para ili je sad saznala? To sam pratila i sad je bila situacija da kao ona je čula pred ulazak da je on bio još na nekim partnerkama, mm-hmm. da su čak te neke žene nju kontaktirale i da su pisale prosto poruke i neke slike slali i što ja znam i to tako. Normalno da ona znala. Vaga, mene niko ne može da uberi, zato što se bavim ovim poslom. Vaga rak, da ne osjeti stvari, da ne poveže stvari, ona je jedino, možda nije želala. Znaš ono kad ti ne želiš da razmišljaš na takav način, mogla je da osjeti, mogla je da prepozna, mogla je da poveže, jedino ako je nije htjela ili sada neće da prizna da je znala. Ja mislim da je znala.